Trenutno ništa ne možemo da kažemo i da planiramo nešto veliko, s jedne strane. S druge strane, da se pohvalim i 27. oktobra imat ćemo hor, Moskovski sinodalni hor, u saradnji sa Evropskim domom u okviru Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji. Gostovat će, kažem, njihov Moskovski sinodalni hor ovde kod nas u Domu kulture, verovatno nego 19-20 sati, obavestit ćemo naše sugrađane nadalje. Zaista mislim da će to biti lep kulturni događaj. A što se tiče nekih drugih stvari, zaista ne možemo da planiramo nešto što iziskuje neka velika novčana sredstva, jer ako bilo koji koncert ili bilo šta organizujemo, a desi se da ne smemo, ili ako smemo samo 150 karata da prodamo, mi zaista ništa ne možemo da uradimo. Zbog toga čekamo, stojimo, da vidimo ako se pogodiša situacija, mi ćemo da nastavimo onako kako smo planirali, da imamo razne koncerte, a ako se ne promeni situacija, šta je to? Znači, sad čekat ćemo da vidimo sve. Što se ostalog dela tiče, folklorne sekcije rade, pozivamo naše sugrađane, pogotovo one mlađe, neka dođu, neka vide čari folklora, pa možda se upišu i da ostanu da rade kod nas. Naravno, do kraja godine očekujemo da ćemo moći da imamo i koncept folklornog ansambla, tako da oni koji vole folklor neka dođu da bi mogli da učestvuju na te koncerte.